Nalazimo se ovde na pripremama Čukaričkog na Bledu, polako se završavaju pripreme i naš sagovornik je Mihajlo Cvetković. Ti si najmlađi u ekipi Čukaričkog ili imaš mlađih od tebe? Pa mlađi je možda golman Čarapica. Da, ali u svakom slučaju već igraš, je li tako? Ljudi znaju za tebe i svakako spadaš među najperspektivnije i najinteresantnije igrače koji će, nadamo se, biti budućnost našeg fudbala. Ali ajde krenemo od početka. Ti si odakle? Iz Niša. Mislim, selo pored Niša. Kad si počeo da igraš fudbal? Sa svojih 5 godina. Si igrao nekom lokalnom klubu ili? Da, imao sam klub tu u mom selu gde sam počeo. Klub je iz Niša, ali je, ima lokacije gde trenira, tako da sam tamo počeo da trenira. Kaži mi, jel si odmah voleo da igraš, iako si bio mali tad, naravno, ali jesi odmah voleo da daješ golove, da igraš napred ili to nema veze, dođe vremenom? Ne, od malena sam, kao što ste rekli, voleo da dajem golove i kao što i sad živim za gol. I kako ti je posle tekla karijera? Do kad si bio u tom klubu? Da li si posle prešao neki drugi ili kako? Sve vreme sam bio u tom klubu u Nišu. A kako se zove, samo kaže, izvini mi si? Šampionais. Aha, dobro. Škola futbola Šampionais. Znači, škola futbola je bila u pitanju. Tako je, da. Nakon toga sam došao u Čukarički. Mislim, krenuo sam sa svojih 9 godina, dolazim na turnire. Nakon toga sam, vikendom sam dolazio, imali smo turnire po cijeloj Srbiji. Nakon toga sam se preselio u Beograd sa svojih 12 godina i to je to što se tiče toga. Da li si, je li neko od tvojih verovatno bio sa tobom, ipak si bio mlad ili si možda sam živeo ovde? Mama je uvijek bila sa mnom, a do preseljenja sam dolazio često sa tatom. Aha, jesi jedinac ili imaš brata ili sestru? Imam stariju sestru. Stariju sestru, da. Tako. Dobro. Znači ti si već koliko peta, tako reći sad si šesta godina u Čukaričkom? Tako je, da. Aha. Mogu da kažem slobodno da sam Čukina dete. Apsolutno. Pa dobro, Čuka važi za klub koji zaista svi jako poštuju i cene i dobra atmosfera i očigledno su omladinske selekcije jako dobri. Jeste, tako je. I afirmacija u Čukaričkom je stvarno sjajna. Kad igrači, kao što smo mi kadeti, omladinci, pređu u prvi tim, stari i iskusni igrači su tu da nas prihvate na najbolji mogući način. Kada si debitovao za Čukarički? Sa 16 godina. 16 godina i 8 meseci. Protiv Železničara iz Pančeva. Da, da. To je bilo na Brdu ili? Ne, u Pančevu. A, u Pančevu? Da. Čekaj, vi ste beše izjednačili nešto do kraja? To jeste beše bio asistent ili nešto? Bio sam strelac. Bio si strelac, da? Da, da. To mi je bio debitanski gol. Nije moglo bolje da krene. Kako je bio osjećaj? Pa je izvanredan, stvarno. Taj osjećaj ne bi menio ni za što u životu. Vratit ćemo se posle na Čukarički. Hoću da pitam nešto vezano za mladu reprezentaciju. Kada si počeo da igraš za mlade reprezentacije? Pa od svoje 11. godine sam bio u selekcijama. Nakon toga sam igrao prvi, mogu da kažem, prvo evropsko takmičenje sa selektorom Aleksandrom Lukovićem. To je generacija 2006. Nakon toga smo sad, pre nekih mesec dana, igrali evropsko prvenstvo svoje godište sa selektorom Jovanom Domjanovićem. Da, samo zaboravio da te pitam jednu stvar. Mislim, ljudi koji prate fudbal to znaju, ali samo da utvrdimo. Ti si rođen u januaru, imaš 17 godina, koje je to? 2007. I dakle, sledeće godine puniš 18 godina tek. Tako je, da. Apsolutno. Ajde, pitan za ovo poslednje evropsko prvenstvo. Igrali ste baš onako dobro i stigli ste do polufinala. Tako je, da. Pa stvarno ne bih imao nikakvu zamerku za to evropsko prvenstvo. Od prve utakmice do posljednje smo znali šta želimo. Imali smo jasan cilj. Htjeli smo da je lopta u našim nogama, da se mi pitamo, što je i donelo rezultate. To je već bilo na Kipru, je li tako? Jeste, da. Bile su užasne vrućine? Pa jeste, ali smo igrali u terminima, popodnevnim terminima. Da. Ja sam gledao sam tu utakmicu polufinala, nisam gledao prvo poluvreme da ste vodili 2-0, ali sam gledao drugo poluvreme da ste vi tako reći stali. Je li to bilo deo taktike ili ste se umorili ili o čemu se radi? Ti si praktično igrao beka, mislim. U tom trenutku
sada možemo da pričamo i lako je pričati, ali na terenu je bilo veoma teško, vremenski uslovi su isto bili katastrofalni, tako da jednostavno nismo imali snage da izdržimo do kraja. Dobro. Pa mislim, to je realnost, naravno, pričamo, baš zbog toga i pitam, pošto je bilo užasno je bilo teško vreme i nije baš bilo lako za igru. Kako generalno podnosiš vremenske prilike? Evo, recimo, ovih dana ovde je toplo u Sloveniji, ovako vlaga je, ali dobro, ti si mlađi, ne verujem da ti to nešto smeta, ili ti možda smeta? Pa jes, kako nisam. Kakvi god da su vremenski uslovi, ja se trudim da na terenu pokažem sve što umem i da izađem sa terena zadovoljan i sa osmehom na licu. Baš onako voliš fudbal, je li tako? Obožavam. Ko ti je idol? Pa mogu da kažem, nemam idola, ali imam igrače koji su, mislim, ja sam sličan stil kao oni, tako da se ugledam na Lautara Martineza, Roberto Firmino, mogu da kažem i Kun Aguero, tako da to je to. Ja mislim da je snimatelj naš, Vanja, takođe pomenuo, da li to on zove Aguero ili kako, ali znači voliš i Aguero, ali da? Pa jeste, da, spominjalo se to ime, mislim to poređenje, ali eto, i njega pratim. Sad se održava Evropsko prvenstvo u fudbalu. Ne znam koliko si imao vremena da pratiš utakmice. Stigao da gledaš? Ispratili smo nešto, ali imali smo treninge popodne u 6, tako da tu prvu utakmicu nismo stizali da gledamo, ali ispratio sam. Kako ti se čini Evropsko prvenstvo? Ti se dopada ili ne? Dopada mi se. Iskreno, ove top 4 ekipe su zasluženo tu i navijam za Španiju. Da. Mi ovaj razgovor vodimo bukvalno pred sam početak meča Španija-Francuska. Dakle, misliš da će Španija da pobedi? Pa nadam se. Mislim, Francuzi su ipak, znate i sami, jaki, čvrsti, ali navijam za Španca zato što su od prve utakmice pokazali da imaju kvalitet, talenat i da su mnogo dobri. Čekaj, ovo Jamal, on je nešto tu kod ti, je li tako? Jeste, da, on je moje godište. Igrali smo prošle godine Evropsko prvenstvo, jedan protiv drugog. I? E da, sećam se, tako je, sećam se kad igra. Da, pa to je bilo za prolazak u grupi. Igrali smo 1-1 i uspeli da dođemo u četvrtfinale. Taj rezultat nam je odgovarao. I oni ovi, Williams, kada krenu ovako, baš su onako nezgodni. Dobro. U drugo polufinale, ajde vidimo šta tu očekuješ, igra Engleske i Holandije. Pa gledao sam, pratio sam i Holanđane i Engleze. Englezi se muče od starta prvenstva, ali tako to ide. Kada se mučite, na kraju mislim da će oni da do finala odu. Pa dobro, znaš kako, jedini koji prolaze 100% to su Italijani, znaš. Oni su poznati po tome, oni se muče na kraju budu prvi. Nisam siguran da Englezi mogu budu prvi, a? Šta misliš? Pa ja ne mislim, nadam se da će Španija. Ti navijaš za Španiju, da. Da, ali... A da li misliš da mogu da dobiju Holanđane koji su onako dosta iznenađujuće stigli do polufinale? Pa iskreno mislim da mogu. Mislim da će u finalu da se nađu Španija i Engleska. Dobro. Gledao si utakmice Srbije, sigurno? Jes. Kako ti se čini, kakav je tvoj komentar? Pošto vidim da ima različite komentara, znaš. Neko kaže bilo je loše, neko kaže nije bilo tako strašno i tako dalje. Kako je tvoje mišljenje? Pa moje mišljenje je da nije bilo toliko strašno. Mislim, kao što sam rekao i na početku, lako je pričati. Teško je izaći na teren, boriti se do kraja. Mogu da kažem da smo možda protiv Slovenije mogli malo bolje, ali u ovim ostalim utakmicama nema šta da se zameri igračima. Igrali smo, stvarili smo šanse, nismo iskoristili i to je to, to je fudbal. Da li sebe vidiš u reprezentaciji Srbije uskoro ili... Pa naravno da vidim sebe, ali odluka je selektora. Apsolutno. Ono što je takođe jako interesantno je taj tvoj stil igre koji je vrlo zanimljiv. U krajnjoj liniji po igračima koji se naveo, to se vidi, je li tako? Znači, to su igrači koji su stabilni, centralni špicevi i koji nisu mnogo visoki, ali umeju da igraju fudbal, umeju se zagradi da asistiraju, što bi se reklo. A i da šutnu kad treba, naravno. Pa jesi, tako je. Mislim, boli mi da asistiram, ali ipak za nas napadače je gol, ipak gol. To sam pitao i Tedića, pitam i tebe. Čini mi se da se u posljednje vreme malo promenila situacija sa odnosom odbrane igrači i napadači i da je defanzivcima dozvoljeno više da biju u špiceve.
i da vas otvorno guraju, da vas udaraju i tako dalje. Ne znam koliko ste osetio prošle godine u domaćoj ligi i kako misliš da li sudije to tolerišu, dozvoljavaju? A da vama mnogo češće sviraju prekršaje, recimo. Pa dobro, ne bih se možda složio sa tim, zato što prošle godine, kada sam igrao prošle sezone, mnogo puta mi sudija nije svirao faul. Da li je zato što misli da sam mlađi, zato što možda otpadam u nekim duelima, ali bilo je mnogo puta gde mi sudija nije svirao faula. Pa znači, ipak tolerišu odbrambenim igračima da vas biju više nego što treba, je li tako? Pa da. Da, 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 dobro. Pa ne, zašto se, to se primećuje, znaš, i kod svih, jednostavno, ja recimo Mitrović, ja ne znam kako on, kako on čovjek preživljava. Jeste, njega bukvalno trojica čuvaju na terenu i... I sudija svira kontrafaul. Jeste, i svi ga tuku. Dobro. Dođeo smo do Čukaričkog, dakle, šta očekuješ ove godine? Prvo, imaš vrlo zanimljivu konkurenciju, ja ne znam da li ćete igrati sa jednim špicem centralnim ili sa više, ali tu si ti, tu je Tedić, tu je Melo, tu je Pavkov, baš onako žestoka konkurencija. Jeste, da, odlična konkurencija. Volim da radim sa svima, od svakog mogu da naučim nešto novo, tako da tu smo, radimo, treniramo, pa šef će da odluči ko će da igra. Kako se čine utakmice pripremne? One nisu merilo, naravno, rezultatski su potpuno nebitne, vi ste teški i tako dalje, ali dajte golove, pravite dosta šansi u krajnjoj liniji. Da, igramo stvarno ozbiljan fudbal, igramo iz umora, to treba da se zna, ali što ste rekli, stvaramo šanse, igramo dobar fudbal i vidimo sebe ove godine u top 4 ekipove i borba za Evropu. Jesi umoran? A kako podnosiš pripreme? Pa jesam, jesam. Imamo dosta taktičkih, tehničko-taktičkih treninga, imamo dosta trčanja, tako da mogu da kažem da sam umoran. Dobro. Rekao si da očekuješ da će biti među top 4, ali tako da bi mogli da igrate u krajnju liniju u Evropi kao što ste igrali prethodne godine? Jeste, tako je. Ko će biti ovako najžešća konkurencija? Pa mogu da kažem možda Vojvodina i TSC. Jesi malo iznenađen s Radničkim koji je prošle godine onako istrčao u prvi plan, iako Novi Pazar je takođe bio tu. Mislim, bilo je dosta ekipa, bile su egal utakmice, bilo je zanimljivo zaista. Jeste, da, bila je jako zanimljiva sezona. Kragujevac je stvarno sjajna ekipa sa dosta mladih igrača i zasluženo su bili tu gde su bili. Vi ste prošle godine igrali grupnu fazu Lige Evrope, ti si igrao nekim utakmicama, je li tako? Jesmo, da, igrali smo Ligu konferencija. Pardon, Ligu konferencija, da, tako je? Da, i imao sam i tu nastup u dresu Čukaričkog. I kako je bilo to iskustvo? Pa stvarno sjajno iskustvo, malo možda i sreće nam je falilo. Mogu da kažem protiv Ferencvarosa gde smo vodili 1-0 do 80. minuta, posle toga primili dva gola, izgubili, mogli smo možda da uzmemo te prve bodove u istoriji Čukaričkog u Evropi. Da, vi u stvari uopšte niste igrali rezultatske, gledano vi ste izgubili sve utakmice, ali ste igrali ste loše dve utakmice protiv ovih Belgijanaca, ali protiv Mađara i tamo i ovde, i ne mogu setim koji je bio još, i protiv Fiorentine beše, je li tako? Fiorentine smo tamo igrali malo slabije, da. I protiv Genka tamo, u Belgiji. Ove ostale utakmice smo bili, mogu da kažem, egal sa svima. Apsolutno. Kakav je osjećaj igrati u Leskovcu? Mislim, oni imaju nov stadion, nov teren, novu travu. Da, novi stadion. Stvarno, odličan ambijent. Nekako je kao Old Trafford, mogu da kažem. Da, da. Dobro. I za kraj kažem još jednu stvar koja je interesanta. Čuli smo u intervju sportskog direktora Matijaševića koji kaže ti sledeće godine puniš 18 godina, bit ćeš u Čukaričkom do januara, a poslije da se vidi šta i kako. Kakve su tvoje želje? Gde bi volio da, ako budeš išao negde, pošto sam čuo naravno da postoji interesovanje za tebe, gde bi ti volio da ideš? Tako je, pričao sam sa direktorom na tu temu. Pa iskreno ja bih volio neku Španiju, Italiju, mogu da kažem i Nemačku, eto te tri zemlje za početak, pa poslije ćemo vidjeti. E sad vidi ovako, većina mladih igrača kao ti kad ode u inostranstvo, ono, imaju problem sa aklimatizacijom, sa adaptacijom i često ih šalju na pozemice i većina njih se nažalost izgubi. Evo baš smo pričali s Tedićem na tu temu. Šta misliš, ono, jel imaš neku vrstu straha, neke treme ili...
Pa iskreno nemam, zato jer ako radite ovde i trenirate kao što oni tamo treniraju, bit će vam lakše da kad odete tamo da se priviknete na taj njihov ritam i što da ne da ostanete i da igrate u tom klubu. Da, da. Pa dobro, zanimljivo. Italija. Oni malo igraju fudbal onako i sigurno da ti odgovara baš Italija. Pa dobro, malo je tvrdo. Da, ali mislim iskreno voleo bih na prvo mesto Španija. Eto. Španija, a? Da. Koji klub? Pa sad, Barcelona možda. Jel, inače, ako pričamo o Barceloni i Realu, koga više voliš, Barcelona ili Real? Barcelona. Barcelona, je li tako? Pa da, oni su zaista pojam. Mislim, jedni i drugi, ali Barcelona posebno. Da, jeste. Eto, tako imali ste priliku da čujete i Mihajla Cvetkovića, koga zovu, ja sam mislio Cvele, kad te zovu Miksa, je li tako? Jeste. To je što, pošto si Mihajlo ili kako je? Pa da, tako je. Ali ima još jedan drugi Miksa, to je Miladin Stevanović. Jeste, da, to je saigrač moj, tako da... Njemu čestitamo rođenje trećeg deteta, trećeg sina, pošto je to zaista sjajna stvar. Takođe i Pavkovo, koji takođe dobio dete, ja ne znam da li je dobio sina ili ćerku, to ne znam. Iskreno ne znam, ja, ali... Samo smo čuli da je takođe. Da se porodio, što bi se reklo, da. Dobro, u svakom slučaju, Miksa Cvetković, želim imati puno sreće, dobru sezonu, pa život je pred tobom i karijere, gde god budeš igrao, očekujem da ćeš dati najviše od sebe. Hvala puno.